poslednji sati ovog decembarskog proleća. Već u toku noći ciklon čiji se centar nalazi iznad Peninskog poluostrva. Premešta će se ka jugu Balkana donoseći naše zemlje na oblačenje i padavine. Stiže i osetno hladniji vazduh iz Srednje Evrope u naše krajeve i spušta temperaturu. Iako će sutra sneg provejavati u većem delu zemlje, formiranje snežnog pokrivača prognozirano je za zapad i jug Srbije, pa će tamo biti na snazi žuti meteoalarm. U gradu sutra desetak za jutarnje sate. Najviše dnevna temperatura samo 5 stepeni.